Reci mi, Aga, tvoj sud za ovih par pesama što si čuo. Koga? On je majstor, šta tu nema šta. On i Skender, ovi drugi idu u školu, svi. U večernju. Ne mogu da ponavljaju, moraju da budu meni na času samo. I da ne kašlju, da ne zazmu. Idu u samorsku. E, ako u Srbiji... Čoko, ako je Srbiji išta ne falilo, to su muzičari, gaj. Da, jedino i pravo, šta će više, svi kad bi pevali ne bi... Hoćeš, Čoko, da otpevaš jednu pesmu? Ma daj, kako te. Ajde za kameru. Nemam te nigde na kameri, ajde. Aj pa, jedu malo. Jurio si bolji pevač. Kako Srpkinje rade u Toronto? Bravo. Ovo je push pauza. Ne, to uzimaš order. Odmah. Mira kao i obično jede i telefonira. A jedino ko radi je Peca. I jedino ko radi... Znači, priznaješ? Jedino ko radi je Peca. Peca je upravo priznao da će Nemci osvojiti svetsko prvenstvo. E, a ona ne zna šta je stiskavac. Ne znam, šta je to Peca? Sala, sala, daš ti došlo, ja da prošli svi.